I pozdrav među danas ćemo otvarati pekove u jednoj aplikaciji, naši pekovi su za FIFA 16, tako da hajde počnemo. Prvi pek. Non-red izraz, nema kako ništa specijalno, biglija. A dobro, 82 rating, nije to toliko loše. Dobro, ima tu novih igrača, vidio sam broj onog Ingsa, kažu. Pa daj, šta se samo non-red i malo pre sam dobio. Opet biglija. Šta je ovo, evo, kan. A ja vidite koliko sam dobio. Dobio sam Hazara malo pre, dobio sam Aguera i dobio sam Modrića i to sve. Kada sam snimao prošle epizode ja gledam, ali prošla epizoda nije ispala kako je trebalo, tako da neće biti upload. Šta je bilo Hod Luka, daj mi neko bolje bre. Ajde. Opet non-red, pa dobro, ali zato sam me dve reći kao non-red izraz, ne razumijem, pa je to jako dobro. Evo, red izraza, pa samo da me dođe. Cavani! Dobro, idemo dalje. Ajmo još. Otvorit ću nekde 10 pekova, odnosno sad je ovdje nekih 10 pekova. Pa hajmo se ovaj prvi, idemo drugi pek. Op! Oho, nije okej, je manji. Imam ga na FIFA 16, na telefonu nije okej. I... Peri, pa, Ture, ali se koje jaja. Pa daj, aj nemojte više da me napadate. Opet biglija, pa ko je jebote. 7 dobro, ali šta je s ovim biglijom, šta oni hoće od njega, hoće da nešto kako napali me s njim. Darmijan, možda njega dam dalje. I još nekih 5 pekova sam otvoriti na opet perim, pa kakvi su mu pekovi jebote. Ivanović, dobro, solidno. Ajmo na još heći pek. Dobro, lava potija nekoga, ja opet perim prekidano. Dobro. Depay opet, malo prije sam dobio to, dajmo još. Idemo na još jednu. Još to je dva peka. Koji si ti, Sane, voli banane. Ajmo još, ajde, daj mi opet nekog Hero Aguera ili nekog. Ajde, molim, daj nekog dobrog. Pa dobro, nekog prvom peku. Odvojit ću 2 peka. Znači, ne predajem se da ne dobim nekog. Daj, jebote, ne mogu da upročitaj ime, neće. Eno ga pilo, što on je, mislim. Konačno neko dobro, kao, dobro, ajmo dalje, idemo još nekoliko pekova namjerno. Ajmo, Begović, to, dobro. Opa, još jedan je form, long, dobro, ajmo dalje. Ajmo, možemo i mi još. I, niko. Skoro, mislim da se nadao kada je non-red. Ajmo dalje, još jedan non-red, fuck. Chyba to, naprawdę, połowy, nie złość. Dobrze, mam go tu cały jeden klienci trochę. Idziemy dalej. Stranzu. Dobra, duplikat mnie. Idziemy dalej. Opa, Tyson. I to się była nowa igraka, co myślę. Inful! Najbolniej do Sala izgleda. Payyet! Dobre, imam ga na telefonu, odličan je, obožavam ga. Idemo dalje, mislim, u FIFA 16. Bengali, dobro. Otvorit ćemo još 2 peka, sad sam nešto našio. Još 2 peka i neće više. Pokažem moj igrake do... Zhirkov. Dobro. Posljednji pek. Ajmo. Hop, a drugi. To. Moje kartice, evo, sve vidite, znači, Hazard, Aguero, Modrić, Cavani, Falcao, sad dobio, Gustavo, Laporte, smo sad dobili, payyet smo sad dobili, a drugi smo sad dobili, ništa ne da, nismo sad dobili, Pelina smo dobili 20 puta.
Begović. Idemo dalje. Ventongen. Ne znam kako se zove. Aspilicueta. Aubameyang. Quadrado, Aubameyang. Glik. Aubameyang, da ne bude posle pričama, ne pokazujem. Sandro, Varane, Primo, Sterling. Tako to je to. Otprilike, evo samo da vam pokazujem na Big što je ono sam dobio Aguera i Gustava, to je to od ove epizode. Što ste imali, ako jeste, ostavite like, subscribe i do sljedećeg puta, pozdrav.